Znači,
prima, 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 la stiamo aiutando, però. Oh, Don Nicola, sto prima del mio aiutando. Dobro, ali šta će biš zvonite? A ovdje neću, ovdje neće pred kamere, rekao sam. Ali nema kamera? No, i da nema, neće pred kosti. Neću. Ne može i vama. Ono zvonci išlo u štalu, sve čizme kanjeve ostale tamo. A bila sam da ga čekam, da nešto priča. Za se jebe. Neki posao daoš? Da se još neki posao, tako. Da, ali posao i dola, da vam nema ništa. Uvijek posao se. Alo, Brko, ajde zove prozir, molim te. Odavi ga, maco. Daži mu da mu čestitamo na izvodu. Samo da ga ono ne ljubit će ga sa koliko. Daži ti meni, koja ti od ove dvije izgleda da više voli kurac? Pa ne znam, možda ga dve. Jedna mora više da ga voli. Ana, a je svidla kad se ona poljubila će ja duša? Ma u obraz ja sam. Da. To ja sam. Nisi rekao usno. Nisi rekao, znam. Mi smo najbolji drugari. Nema ništa. Bože mi nisi rekao da mi obraz rekao se... Čekaj, vas. Neću. On školke, velike. Ko džin. Ko džin. Neću, neću. Neću, neću. Neću ti da vidim. Andrej, lep. Anđelo, radi gluža, ti bolje vrati.
Oni se skinuli goli zbog tebe, pusti ti to prezvačenje. Znaš da ovako nisu šetali nikad u životu. E, idi vojke da štim to za dupe. Neću bre, vidite sve moje devojke. Vaše tebe. A to je to jesu. Slobo, došla vama, gažem što je, a neću bre, vidite da svi imaju devojke.